apostolska, katolička, tradicija, a u suštini, u arhetipu svih nas ljudi je ista borba protiv zla. I taj neko na zapadu normalan ne prihvata zlo kao igru i kao performans. Ne prihvata da se igraju sa leševima, da se igraju sa probadanjima, da je glume tamo, ne znam, puštaju krv. Ne prihvata. Jedan normalan čovjek na zapadu, kao što normalan čovjek u našoj tradiciji ne prihvata to golootočki metod. Znate, to su dva tipa delovanja. Ovde je zlo dato kao poništi sebe kao ličnost, a tamo je zlo kao igra. A u suštini smo mi na isti način ogorčeni protiv toga. Prosto nam se servira ta razlika. E to sam htela da kažem zato što sada vidim da Srbija prihvata najgore stvari sa te zapadne takozvane strane, odnosno iz tih zemalja, a ono što je dobro i ono što je nama slično i blisko, to ne uzima. I na tim podelama se dalje radi. Ja ću se do kraja, dokle god mogu, boriti protiv laži. I jedna od mojih knjiga, ranije ova knjiga više stručna, jel ova što sad pričam, je crna psihijatrija, protiv tih operacija o kojima pišem. Pa posle su date u drugom delu i knjige su date i dijagnoze raznih nakaza i sa zapada i odavde. Ali jedna od mojih knjiga se zvala Lažute u Evropi. Lažute o Evropi. Jer Evropa je sasvim nešto drugo od onog što se u Srbiji predstavlja. Evropa, to su veliki umovi, to je Montesquieu, Kant, Rousseau, Nietzsche, šta god hoćete, ne su desnica, levica, nema veze, veliki umovi su stvarali Evropu. Nije Evropa ova tehnokratija briselska, to hoću da kažem našem narodu, možda sam malo komplikovanije pričala. Nemojte mrzeti Evropu, tamo postoje veliki umovi koji se suprotstavljaju ovoj tiraniji. A isto tako, kada govorimo o Rusiji, treba znati dubinsku antropologiju ruskog sveta. Znate, treba znati slavjanofilsku ideju misao, to je velika misao. Tu su bili veliki autori, Solovjev, Herzen, Bulgakov, Florenski, Berđajev, dobro, Dostojevski, to ljudi znaju. Ima tu velikih umova. Pa ne moramo s njima potpuno da se shvati, da se slažemo. To treba znati. To treba čitati. Ne možeš da kažeš da si rusofil ako to nisi, bar nešto to pročita. Si trafikant. Ode tamo pa pljačka po bankama u Rusiji pa kaže ja sam rusofil. To je sve laž, znate. Naši ti rusofili su često neki kriminalci koji su nešto muvali, izvinite na izrazu, u toj Rusiji. Ništa drugo. A i bila je jedna Mila Stojnić, profesor rusistike. To su ljudi koji su stvarno znali šta je ruska kultura, šta je ruska misao, šta je njihova filosofija, šta je njihova patnja. Pa su se borili u toj zemlji da i oni postanu, kako da kažem, da se i oni približe ovom evropskom delu, mislim, Rusija, veliki deo Rusije je Evropa, i da nađemo nešto univerzalno. Ali to deljenje da smo mi nespojivi, da je ono posebna slika sveta koja nikakve veze nema sa ljudima na zapadu, to je laž. To je laž, jer u čoveku postoji univerzalna borba protiv zla. U onim autentičnim ljudima, ne u ovim hohštaplerima i lopovima, nego u autentičnim ljudima. I zbog toga sve bajke za decu, od severa Skandinavije do juga, dole, do Sicilije, od zapada do istoka, sve bajke za decu imaju isti arhetip borbe dobra i zla. To govori i ne bi jedan Carl Gustav Jung mogao da u svojoj psihologiji arhetipova da se poziva na taoizam, konfučijanizam i budizam, on je bio u protestantskoj priči, jel? Zato što je uhvatio univerzalno. Najveći ljudi uhvate univerzalno. I u toj borbi tog jadnog Rusa, tih jadnih Rusa tamo, i u toj borbi jadnih Francuza, i u toj borbi jadnih Italijana, koji su isto tako prevareni i ogorčeni. A političari i te parazitske strukture, njima odgovaraju ove podele. Da se mi stalno delimo i da se mrzimo i da napravimo nove blokove i nove berlinske zidove. E to oni hoće. To njima treba. Kao i ratovi koji kreću kad god pokradu finansije sveta, počnu novi rat. To je jasno ko dan. Vidite na šta liči ovo. Već koliko je tih izginulo samo na Bliskom istoku sada. Ne pričamo o tome. Znači, ratovi su njima potrebni.
Potrebni su i ratovi, potrebni su i eksperimenti na ljudima, potrebna im je crna eugenika, potrebno im je da testiraju na nama neproverene molekule, evo to sad hoće da rade u Beogradu sa tim nazovi, kako oni to kažu, novim biotehnologijama, to treba dobro videti šta je tu. Potrebno im je to, potrebni su im zamorčići, kobaji, robovi i ljudi koji se mrze. Ali na nama, običnim ljudima, ja spadam u obične ljude, stvaroca, ali u običajnju na nama je da to razbijamo, da razbijamo te laži. Ja to stalno govorim i kad kaže ne jedan naš prosječan Srbin, kad kaže prokleta Evropa, ja mu kažem nemoj to da kažeš, nije Evropa prokleta. Kaži prokleta Lajen, prokleta Berbok, proklet ne znam tamo, ređa ih, evo su, svi su u mojoj knjizi, sve sam ih naređa. Tako kaži, ali nemoj da kaže prokleti francuski seljak ili tamo prokleti neko ko je ustao protiv da sačuva malo ono sirotinje. To su ljudi koji se stravično bore kao i mi. Cela istorija je istorija podela, političkih podela, a u stvari ono univerzalno u ljudima je mnogo, mnogo jače. Kad napustite površinu i odete dublje, vidite koliko nađete te prave duše u svim zemljama sveta. Jer to sam ja kod vas posebno pričala o tome, jer u onim emisijama koje su bile ove psihološki dublje, ovo smo sad malo pričali više o tim stvarima koje su trenutno je lake. Ali samo je za sad važno da znamo, ne mrzimo Evropu, jer Evropa nije Brisel, Evropa nije tehnokratija briselska, ona je nešto sasvim drugo. Isto tako, nemojte mrzeti Rusiju, nije Rusija nekoliko državnika ili ne znam samo službe ili Čeka ili Berija ili ne znam tamo oko Putina neki ljudi za koje se kao služba, jel? Nije to Rusija. Rusija je nešto mnogo dublje, mnogo jače. Proći će svi oni, ostaje ruska literatura, filmovi, poezija, muzika, fantastična. A kad su Rusi došli u Pariz, osnovali su Sergeja Rahmaninova konzervatoriju, koji dan danas ima najviše studenta. Pa je Berđajev preveden na ruski jezik odlično. Pa svi ruski slavenofili su prevedeni na francuski pre prevoda na srpski. Dobro, nama možda nije ni potreban bio prevod. Srbi čitaju ruski. Ali oni su prevedeni odmah na francuski. Tamo ih uče. Postoji smer za rusku antropologiju, rusku filosofsku, antropološku. Misa uče. Uče studenti u Francuskoj. Oni koji hoće. Znači, ima to svoj prolaz među ljude koji znaju da poštuju i specifičnost i ne moramo svim da se slažemo, ali da nađemo nešto što je univerzalno, ljudsko.